uvek je potrebno više, potrebno nam je i vozač i još radnika i medicinska sestra i sve ostale. Treba nam i stalno zaposlenje logopeda, osnovno defektologa i tako dalje. Najviše bi trebala i može, a i nismo nailazili na tako dobar odziv lokalne samouprave, a po pravilu najviše može lokalna samouprava da nam pomogne. A opet ko nam najviše pomogne, to je preko projekta Ministarstva za zapošljavanje i socijalna politika. Sad uzela honorar 2009. preko savjeta za april. Onda je smanjen. Svake godine se sve više. A ovaj je smanjen. Počeli su da pričaju kako su naši spiskovi. Mi pokušavamo sad, hoćemo znači da krenemo iz početka.